pretpostavljam da pratite svakako medije i vrlo dobro znate kako postoji prava jagma za kvalifikovanim kuvarima pre svega i svakako drugim ugostiteljskim radnicima, pre svega mislim na konobare. U Valjevu se za te smerove, odnosno pravilno rečeno za tu struku, obučavaju u ekonomskoj školi u Valjevu koja tradicionalno gaji upravo takav kadar i takvu struku, bar onoliko koliko ja pamtim, još dok sam tamo učio, tamo davnih 80. godina, bilo je dosta ljudi koji su se učili upravo za konobare i kuvare, ali ovo je sada postao pravi trend. Znam da je jagma ne samo u Srbiji, već i, ajde da kažem, u regionu i o drugim, ajde da kažem, o zemljama našeg bivše Jugoslavije, ali to nije jedina tema o kojoj ćemo razgovarati sa Draganom Timotićem, direktorom ekonomske škole u Valjevu, i sva sreća, ako tako možemo da kažemo, u čitavoj priči. Dragan i ja smo se juče dogovarali da se vidimo danas u studiju televizije Valjevo Plus. Strahova sam da neće moći da dođe, smo dobili najavu, odnosno vesti o podmetutim bombama u školama, međutim ovo se odnosi samo na osnovne škole, ajde da kažem, u tom smislu sreća je da i srednjoškolci nemaju probleme kao i osnovne škole. Na Dragane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, vama nikakav poziv nije stigao kao vašim kolegama iz osnovnih škola koje su još jutro su 3 sata dobili. Da. Ali pretpostavljam da ste upravo i spremni za takvu situaciju, jesmo, očekivali ste, je li tako? Jesmo, naravno, urađen je odavno plan evakuacije, mi smo ga sada obnovili. U svim etažama u školi, na svim mestima vidljivim su postavljeni panoi sa načinom kako izaći najbezbednije iz škole. Znači, taj plan evakuacije postoji. Imali smo posetu i policije pre izvesnog vremena da pričamo malo o tome i potpuno smo spremni. A da li ste i kako ste spremni kada kreću sada matur, kada budu krenuli maturski ispiti, svi se odvijaju u isti sekund, što se kaže u celoj Srbiji? Na sreću, maturski ispiti za završene razrede i završni ispiti su završeni. Joj, izvinjavam se, molim to, molim vas, otišao sam potpuno drugu priču. Da, na sreću, završeni su, dobro je da je to tako bilo, da nismo li problema. Kakva je trenutna situacija upravo, hoću da vas pitam o onoj prvoj temi koju sam načeo, a to jeste potražnja za kvalifikovanim, pre svega kuvarima, a potom i konobarima. Da, pa prosto je, mislim da je uvek ta struka imala prođu. Uvek. Sada naročito, mi imamo, nažalost, mogućnost upisa skraćenu, zato što praktično fizički nema učenika. Evo, da napomenem samo da je u Valjevu ove godine završilo 58 osmaka manje osnovnu školu nego prošle godine. To su praktično 2 odeljenja. Znači, to se negde reflektuje na upis u sve srednje škole. Mi smo u toku prošle godine upisali 15 kuvara i 15 konobara. Nažalost, nije moglo više. Od tih 15 kuvara, 14 dece je upisano pod prvom željom. Što znači da su zaista želeli tu i sa visokim brojem bodova, recimo 80 bodova. To kad deca razmišljaju o tome, praktično je to dete moglo konkurisati na bilo koji četvrti stepen. Znači, deca su smišljeno upisivala taj smer, računajući da će, kad završe, imati siguran posao, moći će da rade, naravno moći će i da studiraju ako žele da se obrazuju dalje. Što se konobara tiče, to je malo drugačija situacija. Imamo deca, naravno, koja su upisana pod prvom željom, a imamo deca koja su upisana pod petom, šestom, sedmom željom. Prošle godine, kada su završili treći razred konobari i kuvari, iskreno, da ne preteram, ali mogli smo da uposlimo 100-tinjak dece što se te dve struke tiče. Ove godine imamo i poslastičare, to ću napomenuti kasnije. Jednostavno, prosto je nemoguće pokriti tržište koliko je potrebno tih kadrova. Pretpostavljam da imate različite upite sa raznih strana upravo za kadar koji se školuje u ekonomskoj školi. Tako, pa praktično i sa svih, što se Valjeva tiče, praktično većina restorana mi se obraćala sa molbom da pošaljem neko dete na razgovor. Evo, i to traje i sada, ovog trenutka, ovih dana. Naravno, Divčibare, Zlatibor, Tara, sad ne mogu konkretno se setim svega, ali zaista je bilo poziva sa svih strana. Dakle, da imate još
tri odeljenja moglo bi da se, pa, da se kaže reci, da nađe uhlebljenje. Dobre su, ono, i pretpostavljam da deca dobro razmišljaju, kaže sada više nije kao što je prebilo, sada se deca već rađaju sa malom maturom i dobro znaju u kakvom vremenu žive, da. A plate su, baš što se konovara tiče, što se kuvara tiče, izvijem se, jako visoke, jako dobre, pogotovo u turističkoj sezoni i u turističkim mestima. Da, pa ja sada ne znam zaista kolike su plate, ali šta je bitno o čemu ja razgovaram sa đacima, da počnu da rade. Oni koji žele da rade. Kad se radi o kuvarima, uglavnom ih nema nigde i svi dobiju posao brzo. Što se konobara tiče, malo pre sam napomenuo da ta deca ne dolaze baš pod prvom željom. I dešava se, to iskreno govorim, dešava se da deca završe tu struku, ali neki od njih ne ostanu u toj struci. Da, ali uvek može da se probere, jel' tako? Malo pre ste mi pominjali dva momka koja su zaista kvalifikovana i oni će dobro proći u životu, bar što tiče zanimanja za koje uče. Mi svake generacije zaista možemo da se podičimo sa bar 5-6 vrhunskih. Kad kažem vrhunskih, to je da se ne postidite da ga pošaljete bilo gde da radi. Naravno, u znanje bar jednog stranog jezika, ono što ja uvek ulazim u prvi razred kod konobara i upravo im to kažem. Naučite bar jedan stran jezik, naučite struku i možete gde hoćete. I uvek napomenem da ja kad bih otišao u inostranstvo, ne bih mogao da nađem posao odmah, a oni će naći istog dana. Ako se radi u inostranstvu, naravno i u zemlji. A iskreno, putujući po Evropi, praktično nema grada gde sam bio da nisam sreo nekog našeg bivšeg učenika ili konobara ili kuvara. To je sasvim i dobra referenca i za ekonomsku školu u Valjevu, rekao bih, tako? Naravno. E sada, konobari i kuvari nisu jedino zanimanje za koje obučavate u ekonomskoj školi. Koliko meni poznato, vi nikada niste imali problema sa brojem đaka, sa manjkom đaka koji imaju želju da upišu neke od smerova u ekonomskoj školi u Valjevu. Pa uglavnom, evo, posljednje godine zaista nismo imali problema sa upisom. Zafali u prvom krugu možda dvoje, troje dece na nekim od tih trećih stepena, a četvrti stepeni su puni uvek u prvom krugu. Ove godine upisujemo u dve oblasti, trgovina, turizam, ugostiteljstvo i ekonomija, pravo, administracija. Što se tiče turizma, turistički tehničar kao četvrti stepen, zatim trgovac treći stepen, konobar treći stepen, kuvar treći stepen i poslastičar treći stepen. Upravo sam hteo da nam kažete nekoliko reći o tom trećem stepenu za poslastičare. Pa mi se trudimo da to radimo preko godine ili na dve godine. Pošto onaj ko završi za kuvara, on može možda da se bavi i poslastičarstvom. Ali ovaj smer poslastičar je uže stručan, kako bih rekao, i opredeljuje se za ono što je vrlo popularno u poslednje vreme, to vidimo i po restoranima i po drugim kućama koje se bave proizvodnjom kolača i poslastica. I mislim da će i ta deca, kada završe, imati posao odmah, pre nego što završe. Ono što zaista takođe treba pomenuti, kada je nešto trend, onda hajde sve te škole koje su bliske tom trendu, hajde da kažemo za posao koji se traži, na neki način otvaraju to odeljenje, ta odeljenja koja su, eto recimo, konobari, pre svega mislim i na kuvare, na turističke radnike. Zar Valjarska ekonomska škola nema sasvim dovoljno kapaciteta da može da obrazuje upravo taj kadar, a tradiciju ima upravo u obrazovanju tog kadara? Da, pa dobro, to nije pitanje za mene, ali ono što je moj lični stav svakako jeste da ekonomska škola u Valjevu sa takvom tradicijom i s takvim kadrovima i s takvim uslovima koje ima, trebalo bi da bude vodeća u tim oblastima. A naravno, pretpostavljam da i roditeljima koji deci koja žive van opštine Valjevo, lakše da uče školu u svom mestu. I to je u redu. Sasvim u redu, to je legitimno što se kaže. S tim što ako pomenemo tu priču, ja verujem da pratim to svake godine, da nekih 12-13 odeljenja struke koja se uči u ekonomskoj školi, što ekonomske, što turističke, ode u druge opštine koje sada poseduju škole i smerove koje gaji ekonomska škola. Ekonomska škola, tehnička škola,
poljoprivredna škola, ali rekao bih pre svega ove dve škole koje sam sada pomenuo su na neki način dobra podloga za takozvano dualno obrazovanje. Nije to ništa novo i dok smo nas dvojica bili srednjoškolci imali smo neku praksu, to je tada se zvalo drugačije, ali to se sada zove dualno obrazovanje. Svaki sistem koji počne da se primenjuje mora da trpi određene korekcije. Čini mi se da kad je dualno obrazovanje u pitanju toga nije bilo. Pa jeste bilo izmena zakona o dualnom obrazovanju, ali i moj lični stav i onako kako ja pratim to godinama i negde pre desetinu godina sam slušao ljude iz Austrije kako oni to rade. Naravno, ne može se to primeniti potpuno ovde kod nas, ali zaista mislim da je potrebna jedna dopuna izmena i poboljšanje zakona o dualnom u smislu da se privreda približi školi ili škola privredi, kako god bilo, ali uglavnom je potrebno da deca izađu iz škole, da uđu u preduzeće. Vi ste, koliko je meni poznato, i vodili vaše đake, ne mislim samo o ovoj struci o kojoj smo najviše razgovarali tokom jutarnjeg programa, u okviru takozvane blok nastave, obilazila su deca, naravno zajedno sa profesorima, i Gorenje, i bili su u Crnom vrhu na Divčibarama, dakle obilazite na Carini, dakle sve te smerove koji se uče, a sami ste rekli da nekako privreda mora da se približi školi, vi ste u stvari škola se sada približava privredi, ako tako možemo da kažemo. Mi se trudimo, znate, u Valjevu ne postoje preduzeća koja mogu da apsorbuju recimo 30 đaka na praksi. Ne mogu. Mi se sada trudimo da đake pošaljemo grupno ili sa svojim profesorima u okviru blok nastave. Ali što se tiče praktične nastave, možemo da radimo sa konobarima, kuvarima, poslastičarima, trgovcima, naravno stalno pominje Europrom, tamo nam odlaz na praksu oko 60 dece i to dobro funkcioniše godinama i ta deca se i zapošljavaju u Europromu i vlasnik nagrađuje najvredniju decu povremeno, novčano i tako dalje. I to je lepo. Ali što se tiče ovih drugih zanimanja, praktično nije moguće. Mi imamo u Valju nekoliko firme gde deca mogu da odu i imamo uglavnom neka porodična preduzeća gde su zaposleni ljudi iz porodice. Kad sam mislio o izmeni zakona, mislio sam na to da se tim ljudima dodele određene subvencije da bi oni naravno imali interes da obučavaju na praktičnost. S tim što moram napomenuti da učenici koji odu, evo primjer trgovaca, oni prođu ceo proces u Europromu, zaokruže ga i kad završe treći razred, oni mogu da rade na bilo kom mestu u toj firmi. Znači, poslodavac više nema troško oko dodatne obuke eventualne, dobije, kako bih rekao, gotovog radnika koji može odmah da stupi na posao i odmah da radi sve to što je vežbao 3 godine. To dobro funkcioniše. Koliko meni poznato, kada smo, evo da pomenem opet konobare, kuvare, sklopljeni ugovori sa Omnicentrom, tu takođe deca mogu fino da nauče posao. Jeste, Omnicentar je prihvatio ugovor o dualnom, potpisao je. Očekujemo da to može biti sa Crnim vrhom što se tiče turističkih tehničara i takođe ovih zanimanja kuvar i konobar. Ono što je važno, da preduzeća, odnosno vlasnici ili rukovodioci preduzeća shvate da ako dete krene od prve godine srednje škole na praksu i ostane tu 3 godine, da sigurno mogu da dobiju vrhunskog radnika. Juče sam posetio Gorenje sa učenicima ekonomske struke. Oni su bili oduševljeni kako to izgleda. Razgovarao sam sa direktorom. Oni su spremni da od septembra, odnosno negde u avgustu, potpišemo ugovor o saradnji. Čak su spremni da stipendiraju i buduće studente, računajući da će u dogledno vreme sa dolaskom ove dve strane firme koje će funkcionisati u Valjevu, računajući da će zaista za kadar biti teško pronaći u Valjevu. I oni se pretpostavljam spremaju. I to je dobra stvar. Dobra stvar i za decu i za roditelje da razmišljaju u tom pravcu, da se opredeljuju i da
imaju siguran posao kad završe školu. Znači jedno sam razmišljao, drugo sam govorio, zato jeste greška kada sam postavio pitanje da li se ovaj polaganje mature, znam da je polaganje mature završeno, mislio sam dakle na upis 14. i 15. jula. Da li ste tu dakle spremni za svaku vrstu eventualnosti, pa, pre svega mislim ovim bezbednostnim merama? Jesmo, naravno, sada postoji mogućnost elektronskog upisa, znači učenici, roditelji ne moraju doći u školu, oni koji žele da dođu, oni će doći, mi tamo imamo svoje komisije oformljene i to je praksa svakogodne, tu ne možemo da pogrešimo ništa. Biće relativno malo ljudi u školi, tako da ne verujem da možemo neki problem. Ako se desi da je doja bombe 14. mi ćemo upisivati 15. A na kraju kraja, evo, pozivam i roditelje da upis obave elektronskim putem. Što bi bilo zapravo u ovakvoj situaciji može biti najpametnije. Gospodine Timotiću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu.